tank. Ja uz ovaj feta, feta prile koji ti ovaj. Oh yeah, but the balance. Jo, imaš jedan tank, otkud ovdje ima dva tanka? Ah, come on tank. Kako ih ima ovdje gore jebate, ono je normalno. Jeste gledao na Wolf of Wall Street? Šta? Wolf of Wall Street. Da, da, da. Onako bude znaš ono kao u restoranu. Ma boli njih ćoš, šta su oni radili na restoranu. Nisu znali šta će pa. Podavali magu. Ide voz, ide voz. What? Iza nas kaže, pa i sad kad prođe voz. Dvojica, znaš. Imaš malo razmaka. Ne mogu ništa, idemo sad. Evo, moram se vraćam. Leđo, leđo, leđo. Dobro, to je to. Hvala. Gotov, gotov. Dobio sam akaunt. Tamo je sa leve strane, da znaš tamo. Ognjenik pred vas jedan. Da, da, da. Samo ne vidim gdje. Spot. Već, da ti gledajte govorili. Vem ti balans. Hajde. Ja, bot je koliko. Dole, dole, dole. Ovo je dobro. Pazi. Roz. Može popak. Dobre ga, dobre ga, dobre. Jaj, ma nisam repetit. S leve strane to čim dole siđete. Pored zida. Vidjeli smo. U kopu. Otkidamo im. Oh, tank. Gde tank? Pod bravo. Ma skroz napred. Gotov tank, hajmo ti je polako. Pazi novo se. Kar strano ovo. Evo vi ovdje. Što nikada zaznamo zastavu, mi jasno. Evo da je bol jedan. Bravo. Mogu da stignem, mrdaš se brzo. Evo ga jedan, dole, evo ogen tebe. A, imaš leđa, isto jedan. Dobro ti daj leđa, je još jedan. Ubijen i ovaj tamo, bravo. Imaš tu levu pešadija, jedan. Ovo je leži vam u nebu. Mogu ga dobijem, evo. Ima još jedan. Pazi, bo stoji. Ovo
Bunda. Jebo me, samo kill assisto je dobio. Ispotovao sam i ne mogu da dobiju. Straško. A, vidio! Tank, pazite tamo napred tank. Vidi ga ovaj. Pazi gore, penji se gore kod tebe. Ubio me. Možeš da se već. Evo, pazi. Kađu, pazi sa leve strane, imamo jednu, evo. Bravo. No, se povlače. Pada delta, pada delta. Vidim, ali ne vidim dalje. A urušen, sigurno. Ja imam i RV, ali ok. Ajde, stani malo kraće, da je valj. Dadili smo, gledaj. Imam ja i RV, ali ne mogu da vidim. Šta nas to pol... Ovaj Jeep. Jeep voz. Ne, vraća se, vraća tank. Šta ja pričam. Ajde, bejmo, ajde opet. Vraćamo se, vraćamo se. Vidim ti mene gure. Ok, ovdje nije loš. Ulazi. Mora da nas voz pogodi malo, ne moguće nešto drugo. Ma ima bio tank pored mene, nego ja sam jednog kasno vidio. Pazi, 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 pa nas, ajde vrati se malo. Sa ekstrem dolazi tank. Jo, ja bi još jedan na bravo. Čuješ kaj ću? Sa desne strane, ajde. Gotov je tank na bravo. Ne mogu da vidim. Dvojica ga znaš. Ne mogu ništa vidjeti. Pazi li još je živ. Imaš jedan. Potovali smo ovaj tank. Gotov tank. Gotov. Leđa, pazi. Još jedan. Ja voz. Ljubim još jedan treći voz izgazio, a? Jedan ima supresor tu bio pojet. Pazi, imamo tu jednog, znaš. Nešto sad će malo ovako da ne stojimo ovdje stalno na bruzi. Tu ispred nas. Ko tu? Dvojica tu pa. Da mene. I brate. Bravo, kaj ću. Gde je ta jebena?
Ne znam kako. Vidi ga. Dobro. Delta bala, možda malo delta, jel? Da, da. Ču da popravimo malo. Aj, može. Evo su ispred nas. 12 sati. Jao, Isa. Gotovo. A imaš ovdje valjda iza, sa, iza pla, nešta je. Gdje ovaj drugi ispred nas u kontejneru, mislim. Kada ću dolazi po mene? Evo još sam, čekaj ne. Malo. Iza tebe. Evo stigao kore tebe. Tank. O, kod stuba. A imaš ovdje u kućici jedan, čekaj da skockamo to u kućici. Aaaa, lako je na mene. Tu je nestane je bio mater. Si ga dobio ovdje? Gotov, nego ja moram ući. Pa, ubiš je. Ima ih mnogo, pazi tu dole še jedan. Znam, dobio sam dvoje. Ovo što mene ubio dole još. Zivo se. Novi se povlači. Pazi voz opet da se ne bude. Ti puca, ja ću ovdje držim situaciju. Ubio sam jednog, pio se ispred. Potom ispred nas. Kore, vidiš gdje su? A? Degad nas. Možeš da bariš? Ne. Išao dole. U, tank dole. Da, da. Ga jedan. Gotov, bravo, dobili smo kjeg. Dobro. Dobro, tank jedan. A, ja sam... Fajn. Bravo. Shit fuck. Ovdje rekao ja da mu dam malo. Jako su ga ti uništi. Pazi na vas. Šta bi ovo? Ma sa tri strane, samo nas ovdje čekaju. Imam ja na echo, pa ti dođi kad ću pa. Echo, save. Ništa, ono tamo čistite ako možete, a dobro, delta izgleda isto čista. Evo, ja dolazim sad do tebe. Idem ka delti. Opet teko. Da. Gde si ti, Valti? Ne. Hajde. Pokušavam da stavim na ovoj pruzi, pošto na toj neće me dobiti, jel? A, Charlie.
Tank, beži, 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 Walter. Eto. Dva tanka na jednu ulici, jedan ka ispred tebe ognje, mislim, ovaj drugi je. Tank dobio jedan. Dobavio sam. Gađa me. Šta da radi? Dobio sam jedan tank. Bravo, bravo, to je taj, dobio on sve od mene i od tebe ovoj. We've lost objective Echo. Izaši, izaši. Da, da, uništi se to. Pazi, pazi, tu kod nas, tu kod nas. Vidim, vidim, vidim. Evo ga je ovaj srab. Jao, ljubi me, jebem ti, nisam vidio rab. Jao, ide u meni leđa i mih nog. Pa nisam vidio rab. Oni su malte neko nas u bazi. Ti ravar, sravar. Oni se nešto na meni naljutili koliko ih ima ovde, brate. Znaš da te svi jure, to sam gledao. Ukopih ovdje pod mene. Imaju ovdje ko miševi. Vidi što ih. Ali slabo ih nešto vidi. I ja i. Kažem iskreno. Lepo se štekaju. Ništa ovako čisto. Već ti je nazad malo te varimo, hajde. Aj, može ovdje. Ovaj pao. Jedan tank na... 12 sati ispred nas ako ga vidiš. Vidim ga na minimapi, ali treba da prođe voz. Dva tanka na... Ne mogu da ga pogodim. Ja sam ga dobio. Splash damage, sreće. Možda me variš, možda. Ne znam koga nisam dobio. Ajde. Imam i active radar, tako da je to dobro gore. No, jobber, active radar kad nas pet, koliko je. Ubio sam ga, ali kad bi bio malo miran, mnogo bi lakše ubio. Ma znam, ovo mislim kad rašem ne mogu da budem baš mnogo miran. Ma šalim se, ja sam zezan, nego ne mogu zašto da idem gore do... Tankovi su valjda na čarli. Tank squad. Da znaš. Što rekli pancer, ali? Kako ga ne ubio? Tank, tank ispred nas. Da, da vidim. Da, da, pazi. Pazi joj naša daga. Ne može pazi. Dva tank. No, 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 no. Uci ti tanko, ja ću ga iđu. Evo te gađan pešad ja. Jo, kako ga... Jebem ti šemu. Vidio. Ništa, ajmo mi možda na delta. Kako ga pogađa ovdje? Vidio. Hajde kvora tu. Ajde, roke, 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 varim te. Baš, baš, baš.
Disablam tankove. Predu moj. Bravo, to je to. Zavarim pa ću posljedinu do teče. Dobro, dobro sam, ne znam možeš. Ne, ne, imaš jedan tank, znaš. Da, da, nema, kažu. Uho. Kažu, pazi. Tog njene tu. Vidim ga, pet. Dobro, ovaj. Tank spot on. Mogu se ja povučem možda ovdje, malo mi je dosad. E, hvala. Sluši. Leva strana. Prolazi. Na delta, a? Pazi leđe, pazi. Atakavajte tu se! Iza nas, ovdje. Ovdje izmaši. Da, da, vidim, vidim. U, Vater! Joooo! Vater, pazi. A, da bi se gledali. Vari, vari, vari. Iza nas, pazi. Debre iza nas. Ne mogu ništa dobro. A ti pričaš? Ma ne, ja sam sogin. Tu. Ja sam sogin, stavljiv je kuvar. Znaš te tripova. Znaš te kuvara. Ha da, kuvaru se trvi. Gazi se. Ja sam gotov, pazi, imaju još. Čekaj malo da ti zavari. Ajde. Ajde polako. Da ti je bio lepo mi se vrlo, ne vidim. Bližu vražeskog soldata! Atakavajte tu cilj! To je polako da drvode, pošto... Bližu vražeskog soldata! Eee, ubi me iza jedan, ja ovoj dvojica iza, fuck, bravo, još jedan te strane, pazi iza, mire. Mogu ništa do rebu, češće. Najbol sam dobro. Gotu te. Tu na bravo. Češće, hoćeš, vari brzo. Češće, smo najbolje. Ono ću ja, neko vidite gađi. Ne vredi. Čuvaj se. Dvojica. Hajde, vozi prut. Ej! Ej, jebi ga. Kako sam dobio? Da su sad. Ja ga tank dobro. Mogu da bude devač. Sad da pokušamo da kupimo neki jeftin kill. Ali teško, evo ga! Na delta. To je! Ja sam dobio još jedan kill. Dobro, ja isto.